mi danas radimo na dve lokacije, se vrši asfaltiranje. U Novom Zavoju smo asfaltirali jedno igralište i prostor ispred mesne zajednice i pripremili smo 3 sokaka za asfaltiranje. Trenutno se nalazimo u Grobljanskoj ulici i meštanima ovog naselja smo obećali da ćemo uraditi jedno sportsko igralište, teren za male fudbal, za mali fudbal i za rukomet. Trenutno se vrši priprema i evo ovog trenutka polako kreće i asfaltiranje. To je ono što smo obećali da ćemo ovim ljudima ovde uraditi. Ja sam zaista zadovoljan, vidim i meštani su presrećni. Sutra očekujemo da izvršimo obeležavanje samog terena, da damo deci loptu i da im predamo ovaj teren na korišćenje. Nadam se da će biti puno dece ovde, da će se zabavljati, da će se baviti sportom, da će se skloniti sa ulica i na pravi način razvijati dalje. Što se tiče rada direkcija, pošto se nalazimo u ovom naselju, dosta posla radimo u ovom naselju. Pripremamo polako izgradnju javne rasvete, nove javne rasvete, od restorana Konak do potoka Rogoza, vrednost radova 4 miliona i kao što vidite već smo pripremili fundamente i očekujemo montiranje bandera i u toku je sprovođenje javne nabavke za uređenje trotoarskih površina od raskrsnice Čerga do Novog Pazarskog groblja. To je jedan zaista zahtevan posao, vrednost radova 16 miliona dinara i to će u toku leta biti završeno. Ideja realizacije ove saobraćajnice, odnosno uređenja trotoarskih površina je razlog što je ulica zaista frekventna, naročito u vremenu kada je vašar, bezbednost učesnika u saobraćaju na jakom niskom nivou i uređenjem ove saobraćajnice dobit ćemo zaista modernu saobraćajnicu, bezbedan saobraćaj i nadam se da će zaista biti od koristi. Ono što spremamo za sledeću godinu, to je ulica Nišavski odred koja je takođe veoma nebezbedna, veoma frekventna i kažem krenut ćemo i nju da realizujemo, ali tek sledeće godine.